5. Kasnimo, danas je 10. mart i idemo na školsko takmičenje frizera. Napolje pada kiša, grozno vreme. Pa sam ovako... E, sada je već bolje. Znači, idemo na školsko takmičenje frizera. Ja sam užirio danas, kao i obično. I već kasnim, pošto sam trebao, već sam u ovo doba trebao da budem u školi. Srednja škola, hemijsko-tehnička škola Pavle Savić. Tako da, keep tuned. An update. Vidimo se uskoro. Ko će biti broj 13? Inače, Milan je nekoga zna, nekoga ne zna od prošle godine. Ona mi je komesar, tu nam je ostatak žirija. Đorđe Mijatov, Petar Kostić, Dejan Brokić i Dejan Bečelić. Evo ga! Ali samo ženski trenutno izlače. Da, izlače. Jesu svi ženski izlače? Jesu svi ženski izvukli? Jesu. Ajmo sad muški. Muži jako muški. Ajde sad muški. Ajde. Aaaa, da vidimo. Ovo mi interesuje. Ajoj! Šest, ti si ništa. Koji zvuk u šest? Radović. Ajde, Aleksa. Koliko je jedan? Koliko ih ima muški? Pa kako šest? Ale, evo je menđu. Evo dajte ovo Ani. Da li je bravo stigla? Još jedan malo. Koja je Ana? Alo, samo malo tišine. Jedan sapničan klas, ženski frizer. I muški. Braška. I vaša je stigla. Dobro, dajte broj, test, ženski, kaj. Ženski, jedan koji je Branki. Upravo počinju sa prvim radom. Za ženske frizere. Dajmo samo dva puta, ovo sve po jednom. Dobro. Thank you.
sestrica, ali se ispostavilo da blizanci imaju gene iste majke, ali tu to tu daleko bilo različno. Čemu ti može da se desi ovde neko umačni žena, pa da znaju šta mu šta se sve dešava? Moj majke bio je otac jednog blizanaca, ali drugi, ne znači to odnosi sa ljubavim, kao što je prvi, takav slučaj je, on nije jedin, sve to ima nekde oko desetak slučaja, pošto se ovakve vidu godi naziva super kontrikulacija i odrazume. Da su oplađene dve jajne ćelije ili više njih u istom tom ciklusu, ali i izdvojeni više odvojenih seksualnih odnosa. Oj, jo! Ja druga. Šta je znam? Blizac. Dobro. Sve. I ovo dočeka smo. Ovo je po meni najzanimljiviji deo takmičenja današnje. A to je svečana frizura ili punđa. Uživajte.
sad zanestim ključ. Možeš se nasmejati, malo slobodno. Samo stalno priču, k'o da te obećujem, a ti me ne slišiš. Kao da ja sad ne znam. K'o ja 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 ne znam. Gotovo je još jedno školsko takmičenje za 2016. mart 10. Bilo je super, potencijala ima u ovoj našoj deci. Nisam mogao da snimim jedino proglašenje, zato što sam meni pripala ta čast da moram da delim diplome. A nije mi pala na pamet da dam nekom od kolega da snima dok budem delio diplome, ali u videu ću vam napisati ko je bio prvo mesto, ko je bio drugo mesto. Tako da, eto, sve je super prošlo, bilo je zanimljivo, naravno najlepši deo punđe ili svečane frizure, bar meni, jer je to negde i moja specijalnost i ono što ja volim i u čemu sam se ja najviše takmičio. Tako da, sve u svemu, super je prošlo. I ovo će biti jedan dugačak dan, sada na posao. Ljubim vas, ćao!